Čovjek koji je decenijama prenosio emocije uz čiju muziku smo rasli, voljeli, zaljubljivali se, patili, mag, kako neko reče, naše muzičke renesanse, sa nama je danas u Zelenici naš najveći kompozitor na prostorima bivše Jugoslavije, gospodin Kornelije Bata Kovač. Gospodine Kovač, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, drago mi je što sam tu. Ja inače volim prvo more, a onda i sve gradove koji su na moru. A otkud vi u našem malom mjestu? Pa tu slučajno glumac iz Beograda je jedan mali prostor sredio u Zelenici. Noću nema galame, nema muzike, to mi je jako važno što noću nema muzike. Nema buke. Da, buke i ne samo to. Kad sam odlazio u Dalmaciju, na Hvaru sam godinama letovao i nekim drugim gradovima isto u Hrvatskoj, čak i kažem u Budvi sam bio na festivalu i tako dalje, dolazio sam i tu, tako da mi je drago što sam opet, što bih rekao, na moru, a pogotovo što je Herceg Novi isto sjajan grad i isto se nalazi na divnom delu mora i tako dalje. Rekao ste da vam je drago jer nema buke, tišina je. Koliko je tišina važan element muzike, odnosno koliko je važna za svakog kompozitora? Evo ovako, vidite, kad sam ranije odlazio negde gde nisam brinuo u početku, kad sam birao mesta, nisam negde odlazio da pitam prvo, jer vi imate noćnu muziku, oni kažu, nemamo. Odlično, rekao, ali imate orkestar koji svira za zabavu i tako tokom posle podneva. Uvek sam se raspitao dok kada počinje neka muzika da svira u tom mestu. Da li posle podne, da li noću, da li ujutru i tako dalje. Jer, zašto? Noću gde ima muzike uvek sam otkazao na kraju. Otišao bi u to mesto sa suprugom i noću kad muzika svira u nekom lokalu i legli smo da spavamo, 11, pola 12, negde u pola 12 počne ta muzika, pola 1, 1, svo vreme sviraju. Onog trenutka kad oni počnu da sviraju pesmu, kompoziciju, ne pesmu, kompoziciju koju ja znam koja je kompozicija, tu dobijem problem u glavi. Čujem kako greše i ne mogu da zaspim. Jer kad bi mogao da isključim slušni materijal koji imam u ušima i da ne čujem šta oni sviraju, a neko oni sviraju koliko hoće, ne mogu da slušam greške. Ja bi najradije, par puta sam u životu ustao, otišao tamo gde sviraju i seo, platio da piće muzičarima, kaže, slušajte, došao sam samo da vas zamolim da pazite da povređujete kvalitet jedne te pesme koju izvodite, jer grešite u harmoniji, pogrešno u melodiji ponegde i tako dalje. Ako vas ne mrzi, ja ću vam do večeras dok se svirate zapisati tačno kako treba da zvuče ti akordi, kako melodijska linija ide tamo gore, tamo ide dole i tako dalje. I oni su se smejali kao, dobro, dobro, super, super, damo da negde i grešimo. Kao. Eto, tako da voleo sam da odem tamo gde nema muzike, te koja svira za zabavu i noću, naravno, kad treba da bude tišina, da bi čovjek, u stvari, jer čovjek dođe, ne znam koji procenat, ali veliki deo turista dođe da se odmori. A kod mene odmor ne može da usledi ako slušam muziku koja ima greške. To je smešno malo ovako. Da. Ja sam sebi hteo jednog dana da kažem, dosta Kornelije, pusti, stavi, začepi, stavi u uši nešto. Ali dobro, tako da sam posle rešio tačno gde ću da idem, kad ću da idem i tako. Inače, potičete iz muzičke porodice,
otac vam je bio muzičar, djed vam je bio dirigent, majka vam je pjevala u horu. Koliko je to bilo značajno za neki vaš životni put i izbor? Ima ovo što niste, jer obično kad kaže i majka je bila u horu, super je što ste rekli da je u horu. Znači ona je bila član hora, a negde su ljudi napisali kao pevala je solističke numere u operi. Nije, bila je u horu. I to je pošteno, razumete, mislim da vi spomenete majku koja je član hora u Subotici, u Nišu nije, u Nišu 42. sam se ja rodio, kad je otac je došao 41. godine u Niš, jer je svirao pre toga u jednom orkestru koji je svirao po bivšoj kraljevini. I tamo u tom sastavu je svirao 2-3 instrumenta, ali su ovi ostali svirali svaki po jedan. Neki su i po dva. I tu je jedan muzičar iz tog orkestra rekao mom ocu, koji nije se puno bavio politikom, i kaže, slušaj, Boga mi, teško je situacija u Evropi, kao da se primiče neki rat koji nije zgodan. A ti bi, ja ti predlažem, kaže, preseli si u Niš. Tamo ćeš moći da se zapustiš. Tamo te ljudi znaju po tom orkestru u kome je i otac svirao. I on je stvarno otišao 40. ili 41. Da, jedna od te dve godine. On je otišao tamo, zaposlio se i tu je u jednom odeljenju radila i moja majka. Vera. I tu je počelo i onda sam se ja rodio 42. On je oženio osobu koja je od škole imala valjda 4 ili 5 godina te niže škole. I moja majka je otišla, znači 43. godine u Suboticu. On se vratio u gradu, dakle došao. I naučila je mađarski i celog života je umela da govori u Subotici i sa Mađarima. Na mađarskom jeziku, što sam poštovao strašno, zato što znači, priznali su, ona je priznala ono što je otac, a otac je ne učio, nego naučio, govorio je srpski već i u onom bendu u kome je svirao po Kraljevini Jugoslavije, Kraljevina Srba, Hrvata, kako se to zvalo, vi znate bolje od mene, tačno naziv. Uglavnom, tako da je to taj početak. I išli ste i u muzičku školu, onda ste krenuli na muzičku akademiju u Beograd, gdje vas, zamislite, nisu primili. Ne da sam zamislio, nego sam hteo da, budem, bio sam jako ljut, ali nije vredilo to ništa. Odustao sam od toga da se ljutim na bilo koga. Smatrao sam, slušaj, nisi primljen tu, ideš u jedan sljedeći grad, pa ćeš vidjeti da će te odbiti opet. Ako te odbiju na 3-4 mjesta, onda nećeš ni ići više u muzičku školu. Tako sam ja rezervovao. Međutim, nije tako bilo. Odmah su me primili. To je bio onaj rok na kraju godine, krajem septembra, još je važio. Onaj koji je inače bio do juna, čini mi se tako. I tamo sam položio prijemni. I ono što je bilo jako bitno, mene su odmah, kad su me čuli, u Sarajevu, na Igranci. Ja sam se otišao na Igranku da čujem Selje, jeste. Slobodan princip Seljo, to je neki borac bio. Kad su čuli, kad sam otišao na Igranku da čujem ko sve svira, šta oni sviraju, to mi smo imali Igranke i u Subotici, naravno. Međutim, otišao sam tamo i stojao u publici i onako, kad sam došao bliže izvođačima, što kažu, opala mi ova, kad opadne usna na donju, onako, oni su svirali džez u Sarajevu. Meni to bilo neverovatno. U Subotici, kakav džez, mislim, svirali su neka zabavna muzika i tako dalje. I tako da tu i stojim, ja tako gledam iz publike, kontrabasista koji svira kod, stane u sekundi, pogleda ovako dole i kaže dođi. I pokazuje na stepenice tamo. Ja popne se u stepenice, izađem gore i prepoznam njega. On je svirao u Subotici, pa su ga poslali u vojsku
U Subotici je svirao sa mojim ocem na igrankama i poslali su ga u vojsku i on je došao tu, ušao u taj orkestar, pozvao me gore, pitao je sve ove ostale, dozvoljavate da ovaj moj poznanik on je rekao ko je moj otac i tako dalje, pošto je i on na neki način bio zbog tog orkestra koji je svirao po kraljevini Srba, Hrvata, ne znam kako se to sve zvalo, vi znate bolje. I tako to bude i oni me prime tu, ovog klaviristu koji je bio, žao mi ga je bilo što je dobio izbacivanje, nije on uopšte loše svirao, ali je meni bilo krivo, čovjek gubi posao, tako. Ali dobro, posle sam mu se izvinjavao celog života i družio se i s njim, tako. Tako dobijem odmah posao i to je počelo da, ja sam već počeo da zarađujem nešto bez para. Otac je javio me, dolazim da vidim gde živiš, da li imaš para da plaćaš kiriju i tako dalje. Došao je. Ste ušli na Radio Sarajevo. Tako je. Dok sam, kad sam ja počeo da sviram sa njima, pojavili su se dvoje ljudi iz Radio Sarajeva, iz muzičke redakcije. Ja to nisam znao. Jedan je bio i klavirista, a ovaj drugi je bio muzički urednik. Oni su stali u publiku, kao što sam ja stao u publiku i slušao. I na kraju, kad se završile dve, tri numere, oni odu na binu i zamole ovog basistu koji me je znao da me opet zovnu gore na binu. Ja se popnem na binu, oni kaže, ja sam sa Radio Sarajeva, iz redakcije, i mi smo te slušali kako sviraš, mi ti otvaramo vrata Radio Sarajeva. Što god spremiš, što god radiš, donesi, procenit ćemo i dobit ćeš ili termine za snimanje ili direktno da te pustimo u program i tako dalje. Ja to nisam mogao da verujem. Kakvi, mislim, dođem u Sarajevo, ko niko za mene nikad nije čuo ni ništa. I odjednom vam se otvore sva vrata. Sezame, otvori se. Ja sam to stalno nešto imao kao priču svoju neku. I ja sam to uradio i krenuo sam. Davali su mi da radim aranžmane za nove pevače, mlade. I ja sam onda i s Kemalom Montenom vežbao. Neke prve snimke sam Draganu Stojniću pomagao da peva i tako dalje. I mislim, onda indeksi davali? Indeksi su došli na kraju. Jer 64. sam završio akademiju. 4 godine je trajala. Onda sam završio, međutim, ostao sam još u Sarajevo, pošto su tako ta vrata odškrinula da nisu bila samo malo odškrinute, nego baš odškrinuta, otvorena i levo i desno i gore i dole. I ja sam ostao tu do 67. Da. I onda su Indeksi dobili poziv za rusku turneju i oni me pokupe isto kao ajde ideš sa nama. Išli smo u Rusiju. A onda ste otišli ponovo za Beograd i 68. Korni grupa. 68. Ne, prvo smo 67. išli u Rusiju sa Indeksima. To je bila turneja po tom evropskom delu i to smo sjajno imali nastupe i svirali smo dve kompozicije, a pratili 6 jugoslovenskih pevača iz raznih gradova u tog vremena i njih smo pratili dve pesme i dve Indeksi. I sad tu je interesantno da su u publici na prvom koncertu prvo nisu poštovali to što je bio spisak koncerata koje su mesta u Rusiji, nego smo došli u Moskvu, sleteli na avion i odmah su nam dali spisak, kaže, evo spisak gde nastupate. I mi pogledamo prvi nastup Moskva. A mi smo u Beogradu malo probali, u Sarajevu smo nešto malo probali i to je bila frka, da li ćemo sve moći još da malo proradimo, da to bude ipak na nivou. I uspeli smo, probali i, ali smo svoj repertoar izvodili smo engleske pesme, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band od Beatlesa, to je long play kada Beatlesa.
I tu smo se dogovorili, mi smo strašno pratili šta se u svetu događa. Svirali smo to, a u četvrtom redu sede mladih, ostali su studenti sve bili, mladi ljudi u crnim odelama, šta je, kravate, sve. Šta je sad ovo? Da nije neko umro. Nije. Završi se sve tamo u garderobu. On je ovako, dobro, momci, super, svirate ovo, ono, ali gitarista je imao žute cipele. Pa sad, kao, pa šta? Pa kaže, vi ostali ste imali crne. Pod greškom, dobro, popravit ćemo, to nije važno. Ali, najvažnije, kaže, mi ovde očekujemo od vas da svirate muziku bratskih naroda Jugoslavije. I šta sad? Koje pesme mi uopšte znamo bratskih naroda? Da sviramo kao grupa sa gitarama i koje u stvari pop muzika ili rock muzika bi to bila. Međutim, počeli smo i rekli su mi ćemo da pratimo, konferencija mora da prati šta svirate, koji repertoar. I tako je dolazio sa nama i beležio šta je. I prvu pesmu koju smo, onda smo odsvirali neku domaću, koja nikada u Rusiji nije emitovana da bi neko čuo. I zasviramo to, a gotovo. Tako, tri aplauza rukama i to je to. I onda, ovaj Davor Popović, koji mangu bio, on ovaj, kaže, šta sam sad, okrene se nama i drekne naziv jedne američke ili engleske grupe, sad više se ne sjećam, uvek se pokušavam da se setim, i vikne bubnjaru da krene, i to je strana pesma. I bubnjar koji je obožavao tu pesmu, prvo prebaci peškir preko vrata, to kao znači da sad će se znoji, kao. I ovaj, počnemo to, sviramo i na kraju u pola pesme počinje bacanje ovih kišobrana u vazduh, kaputa, publika na noge. Trans. Trans, jeste. Čim su čuli ritam koji je, kako da kažem, koji je blizak toj angloameričkoj muzici i tako dalje, bilo šta, samo da tako zvuči. Oni su skakali i to, tada smo mi stalno počeli da sviramo te strane pesme i pratili smo druge pevača iz Jugoslavije koji su isto tako dobro prošli, a bilo njih 5-6, čini mi se da je toliko, ali mi smo to pratili onako stručno, ali ne, nismo to voleli lično. Eto. Dobro, i nakon toga Korni grupa. Sad se ove generacije možda i ne sjećaju, ali bili su tad hitovi Trla, Baba Lan, Kukavica, Moje ženica, Ptičica, Selica. Pa dobro, to su te prve ovaj, pločice, one male, kako su se zvali, to sa tri ili četiri pesme najviše, ili dve kompozicije. I tu smo, single ploče, jeste. Recite mi, vaša prva kompozicija, je li to bilo Tri mladića idu s Trebevića? To je u Sarajevo bilo, a u Subotici je bila, moja kompozicija se zvala Pusti trotoari. To je sa 17 godina, kad tako patiš zbog nečega, da li zbog ovoga ili onoga, i Pusti trotoari. Međutim, to sam negde i opisao u nekom intervju, čini mi se. Da, pardon. Kako ste radili? Da li ste prvo svirali pa zapisivali ili kako ide pa, s vašom evo, i nadahnućen s vašom? U vezi te prve kompozicije, ja sam to snimio sa klavirom da sačuvam to, čisto da imam snimak svoje prve kompozicije. Nije bilo aranžmana, samo klavir. I jedan je drugar tamo napisao i neki tekst, isto u vezi trotoara, ovo ono, pa zaljubljen, pa nije, pa jeste, pa šta znam. I ovaj, to je prošlo. Posle jedno dva meseca slušam ja radio u Subotici, kad sam već se vratio u Suboticu, i čujem moju kompoziciju. Ja kažem, čoveče, šta je ovo? Neki francuski pevač je pevao neku, ne neku, nego moju pesmu. Edi Konstantin je bio jedan pevač zabavne muzike u Francuskoj. I
nije to bila moja kompozicija, nego sam ja ukrao od originala to što sam čuo još ranije. Meni se to jako dopalo i negde podsvesno sam ja to kao jao i ušao sam u te i naravno to sam priznao. Nisam bežao od toga, rekao plagijat, tako sam nazvao kako se to onda počelo. Dobro, danas zato plagiraju vas. Pa dobro, mislim, ja ih ne tužim, niti je oni mene, niti je on mene, francuski pevač, tužio, tako da sve je bilo u redu. Već od početka sam ja zaglibio sa tim stvarima koje sam morao da radim, da spremam za snimanje, da izmišljam, da vidim da li je to dovoljno interesantno napravljeno. Onda je bilo strašno važno da to nešto ima, nešto privlačno za publiku. Mi smo upravo to što spomenuli, da ste Trla Babalan, mislim, to je meni bilo smešno da sam ja to i prihvatio. Bili smo u Poljskoj na nekoj, pratili smo modnu reviju. I ja i basista koji isto mlađe vremenu umro, koji hodamo ulicama Varšave i kao rekao, Bojane, jel ti imaš neku ideju za neki naslov, neke pesme koja bude interesantna i tako. I onda počnemo ono, ko jamu drugom kopa, samo nju, pa i tako, redom. I rekao, ne, to je bez veze. I tako, 3, 4, 5, 6, i da li je on ili sam ja rekao, a Trla Babalan, on kaže, super. I vratimo se u Beograd i ja, Trla Babalan, ne, hej, tata, hej, mama, hej, deda moj, slušajte, ne, nije slušajte, pevajte s nama tu pesmu o njoj, tako je. Vidite, mislim, to bi ja sad trebao da znam na pamet, ali mislim, ja tu pesmu ne mogu da kažem da poštujem, zato što je jednostavno, mislim, tralala. Pa jeste, znate šta, sad koncert kad sam imao drugi u Sava centru, kad smo kao korni grupa, samo je bilo ja i gitarista smo bili iz korni grupe, ostale smo angažovali da zamene sve ove koji su falili. I došao je jedan pevač iz jedne druge grupe, beogradske, i on kaže, a što ne pevamo? Što ne pevate kao, a pošto i on pevač isto kao, svi pevači su onda bili, zajedno su razmišljali, a što ne pevamo Trla Babalan? Onda sam ja prvi rekao, ma daj čoveče, pusti mi kakva Trla Babalan, imamo bre 100 pesama, imamo talijanski album koji smo snimili, koji su na engleskom jeziku, imali smo strašno puno repertoara. I na kraju ne dogovorimo se, međutim idu druge pesme gde pevaju i drugi pevači, ona iz Kerbera, je pevao jedan pevač iz Novog Sada, svi su pevači koji smo odabrali bili jako dobri, ali nisu bili korna grupa, mislim, naravno. I onda kad je došla negde pola koncerta, taj pevač, on je stao za mikrofon i kaže, ajmo sad nešto što svi znate. Hej, tata, kako je krenuo cela sala, ja ne mogu verovati. Valjda ste došli da slušate malo nešto ozbiljnije. Pa kakvi, ono, oni pevaju to. 6 puta se ponavlja pesma. I tako. Gospodine Kovač, otkud toliko divne muzike u vama? Od Ti si mi u krvi, Zvao sam je Emili, Pjevam danju, pjevam noću, Stanica podlugovi, Ove noći jedna žena mirno spava, Kristina. Ovo su orkestar. Pošto znate sve šta smo radili. Ako pevate još, odlično. Nažalost ne, ali volim. Da. Pa ne znam, mislim, očigledno je da sam bio i naslušan dosta muzike.
ne samo ovaj domaće, nego i strane muzike, te koju smo inače voleli. Pa slovite kao jedan od najobrazovanijih kompozitora na našim prostorima. Koliko je to inače važno za kompozitora i kako danas gledate na ovu našu muzičku scenu? Jer, znate, nije ja isti taj koji je to imao u glavi ili mu se pojavilo u ušima zvuk neki ili neka melodija, pa sam onda provjeravao da li je ta melodija, da nije već negde napisana, kao što kad sam imao 16 godina. Ali na taj način sam, kako bih rekao, skupljao sve što je dobro, što sam čuo, sam zapamtio da je nešto dobro, pa onda sam analizirao zašto je to dobro i zašto bi imalo uspeh od to, ta pesma. To sam uspeo da saznam analizirajući određene pesme. Tu je bilo Francuza dosta u to vreme koji su bili uspešni u Evropi. Nije moralo da se ide samo u Englesku i Ameriku. Ono što nismo voljeli nemačku muziku, to je bilo uvek malo Das ist ein, das ist ein, i tako da. To nismo voljeli, nismo ni skidali to. To jest ja. Šansone, naravno. A kako je nastalo Ti si mi u krvi? Ti si mi u krvi? To, naravno, do sad to nisam spominjao. Moja supruga Spomenka Stojanović je imala prezime. Nažalost, dosta brzo je, sa 52 godine je umrla. Ona je pisala takve tekstove da sam se ja zaledio. Ja prvo, iz početka sam mislio, kaže, pa dobar je tekst, ali nisam išao dalje od toga, dobar je tekst. Međutim, kad sam jednu pesmu pa drugu pesmu, ona svaki put sam je poslao melodiju. Ona je na melodiju pisala, što je kasnije, kad sam to pokušao bilo kome od još tekstopisaca ponudim saradnju, nije uspevalo kao tako dobro koliko je ona imala osjećaj za melodijsku liniju, za dinamiku koju sam ja stvarao u pesmi. Generalno je reagovala sjajno na tekst, na melodiju i harmonije koje sam ja pravio. I stvarala divne stihove. Jeste. Da podsjetimo, tu Ti si mi u krvi, Podlugovi. Pa sve što je napisalo. Ove noći jedna žena. Jeste. Svuda je. I Zlatni dan koji je bizarao. Jeste, upravo to je sad već. Zadiremo u poslednjih 20 godina. Ja sam, prva pesma za biseru je bila Milo moje. Nikad više, Milo moje, nikad više. Nikad više, onog leta, ne. Ja sam napravio Milo moje, koje je isto postao veliki i uspešan hit, ali je to bio ne samo hit uspešan, nego je bio vrlo kvalitetan tekst. Jer, znate, imate tekstova koji nisu super kvalitetni, a budu neverovatno popularni. Znate, šta ima u ona Trla babalan? Ne to. Onako sad bi ona je rekao nešto smešno, ali... Ali jedna zima sa Kristinom i Pjevam danju, pjevam noću. Ipak vam je Čolić je bio vaš najbolji, da tako kažemo, saradnik. Vi ste bili tandem, Snova. To su sve najpoznatiji hitovi koji i dan danas traju. Pa mislim, šta ja znam, mislim, dobro, bilo je kao što je ta priča u Vojvodini, jedna zima sa Kristinom. To je priča koju sam ja preuzeo iz svoje, kako bih rekao, mladosti, iz mladih dana. Mi smo išli u neko selo u Vojvodini, jedan od nas trojice je bio Mađar koji išao u Mađarsku gimnaziju, a nas dvoje iz Srpske.
i mi smo na njegov poziv, kada je bila ono zimski raspust, on nas pozove i idemo u njegove roditelje kuću u jedno malo mesto i mi smo tu otišli i Bog zna kako smo zavoleli, zato što je tamo je njegov otec imao ove sanke sa konjima, pa smo išli u, a naravno zima je bila. U decembru. Jeste. I stvarno smo, njegova porodica, nas obožavali. Ja se sećam jednog jutra kad smo pogledali kroz prozor, a spavali smo u jednom krevetu velikom sa jorganom koji je pokrio nas troje. Za troje ljudi je bilo. I mi ustanemo, pogledamo kroz prozor, sneg pada. I ulazi, kuca jedna gospoda, ne nego jedna, nego majka od ovog našeg prijatelja. I mi kao, izvolite. I ulazi i nosi malu tacnu sa malim čašicama za, kao da je bila, kao da je ona rakija od nije rakija, nego od kruške, kako se to zove? Kruškovač. Kruškovač, tako nekako. I to je donela i ono sa strane na obodu je bilo zalepljeno onako malo šećera na ivici. Joj, mi svi u krevetu kao op, živjeli. I izletimo na onaj sneg, a sneg je bio ovako, toliki. Imam i fotografije te. Napili smo se i valjali se po snegu. Pa to je ludnica bilo, mislim. Gdje je bila Kristina? Kristina? Nije uopšte bilo nju u selu tamo. Nego se ja, čekaj, šta ona može? Ne može mlada devojka koja je tamo u porodici bila, deo porodice, da ona sad... Da, je bila u vama nekako. Jeste. I ja sam dodelio Kristina i čaša vina, Kristina, i tako da sam to odlučio se i stavio to. Na kraju sam Čolića morao da ponavljam po 2-3 puta da malo više recituje, da to bude recitacija kao da je on neki glumac, a ne samo ovako jedan dečko koji tu... I uspeo je tu recitaciju da istera do kraja, koju su onda svi skidali. Imali ste dobru saradnju sa Čolićem? Jesam. Nema šta tu da... To što sad više ne sarađujemo, to je prirodno, znate šta, razvoj. Ja sam se razvio u jednom pravcu, on se razvio u drugom pravcu. Počeo je da komponuje na veliko i sad mnogo pesama koje sad radi su njegove lične koje... I još uvek sarađuje i sa nekim mlađim kompozitorima, nekim iz Hrvatske, iz Beograda, od svuda, mislim. Tako da, tu i tamo kad me pozove na njegov koncert, onda ja budem gost na koncertu, otpratim ga Ti si mi u krvi i lepo, uživam i ja. Sada ću da vas pitam za projekat koji još niste realizovali, ali koji je u pripremi. To je opera o Sergeju Jesenjinu. Da. Gledat ću da skratim tu dugačku priču koja bi opravdala zašto te simfonijsko delo je nešto drugo, ali po težini, po dužini, po kvalitetu, to je, mislim, vredno delo koje postiže sada ta vrsta forme i muzike, to sad uspeva u celom svetu. Znači, nismo mi izmislili, niti ćemo da ga izmislimo. Ali zašto ste baš izabrali Sergeja Jesenjina? Zato što sam poludeo na Sergeja Jesenjina, ne na njega. Njega ne volim, ali to što sam rekao, to nije lepo. Ja obožavam Sergeja Jesenjina. Ja sam znao da plačem na njegove tekstove. Ja, takav tip ljudi koji su se tuku, svađaju, buntovnici, jeste, ljudi koji ne vole svoje žene, ne vole svoju decu sa tim ženama, pa to je neverovatno. I to sve
sve sam to pročitao, prozujao, sve to u tim knjigama koje sam nakupovao, sa sve što je postojalo Jesenjinu. Čak sam i prevode sa ruskog jezika radio. To sam prošao i kad sam suočio recimo te pesme neke gde on se i tuče i priče o njemu kad je trebao da sretne svoju decu i nije izbegao je da vidi svoju decu jednom na nekom vozu i tako dalje. Ja sam to poludeo potpuno. Međutim, posle toga uzmem i pročitam dve, tri njegove pesme, pošto sam stalno čitao sve pesme koje sam imao njegove. Stalno prelazio i po 5-6 puta iste strane, ali recimo ova Keruša, to je strašno. To je, nisam ništa od onog priznao da se tuku, da nije volao svoju ženu, da nije ovo, da nije ono, ali je napisao, Keruša napisao i još toliko pesama u kojima te stegne i srce i duša i grlo, šta god hoćeš. Čista emocija. Jest, jest, jest. I onda sam rekao, opreštam mu sve ovo drugo, ali pesme moram njegove da pokrenem, da radim i počeo sam još tamo u Londonu. Vi ste kao najtalentovaniji kompozitor prošli sve žanrove, međutim, ostaju nam nezaboravni April u Beogradu, Maestro i violina, Ti si mi u krvi i Zlatni dan. Kako su nastajale te pjesme? Jako je važno da se čovjek koji stvara muziku odluči da li se usmerava prema gotovim tekstovima ili će od tekstopisa tražiti da na gotovu muziku piše tekst. A to je najteže. I najčešće i najviše sam u stvari radio na tekstove koji su već napisani. Da li su to pesnici? Bilo je jako puno pesnika koje sam uglazbio, što kažu Hrvati. Ranka Radičevića, Rakića. I drugi, one, nije samo Rakić, ima i drugi isti pesnik iz tog vremena. Dučić. Dučić, bravo, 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 jeste. Jeste, i Dučića obožavam isto. Ave Serbia, fantastičan tekst. Jer tu je njegov tekst okrenut prema Srbima koji su i u zlatu i u blatu. I to se meni strašno dopalo, što nije znači samo nekog hvalio, a nije ništa, razumete, i ja sam to napravio. Sve što nađem, našao sam jednog mađarskog pesnika, pesma je o dva psa. Jedan pas je taj koji živi kod vlasnika, i koje taj pas poštuje strašno svoga gazdu i čeka da ovaj kad završi ručak ili hranu, da mu baci neke onako malo hleba ili bilo šta sitno, da oni dobiju nešto da uzmu usta i žvaću. To jest ishrana se tako. I to je prvi tekst. A drugi pas je taj koji živi napolju, u prirodi i koji podleže hladnoći, snegu, ledu, sve to, ali je u slobodi. Koji vam je draž? Taj koji je u slobodi. I to je tako meni lepo zazvučalo, to sam izvukao tamo i sad ću da krenem i sad ću nikako da krenem da komponujem to. Ne znam zašto. Ne znam zašto, ne znam. Zato što odmah čim počnem da se vatam, zašto ne mogu sad tu da krenem, kako, jer osjećam tu pesmu. Pse sam voleo, imao sam kao dete, roditelji su, u dvorištu smo čuvali pse, nismo nikada držali u stanu životinje. Ali
ne ide mi nikako da krenem, ali ipak ću ja to da uradim, moram da uradim, jer jedan tekst koji je ostavio utisak na mnogo običnih ljudi koji nisu nikakvi veliki razumite, oni koji shvataju sve tekstove, koji imaju snagu, koje deluju na njih i tako dalje. Maestro i violina, mislim. Ta pesma. Zašto? Sam taj kompletan tekst, pročitao sam jedan put i rekao, to ću da napravim pesmu. Prvo zato što je moj otac svirao violinu, što je moj deda svirao violinu. I cela ta priča, mislim, o čoveku koji svira violinu, ali to sviranje njegovo je izgubilo mladost, ali nije nestalo. I stalno se ta violina čuje. Tako da me je to isto tako pogodilo, kao što je Jesenjin imao svoje strele koje je odapeo prema meni. Sad pokušavam i ja da budem pesnik. Ali ima ja i moje neke tekstove. Ja sam pisao tekst na... Spominje mi tamo i neku sobu u kojoj sam kao vojnik bio u Beogradu. Na domu JNA je ima jedna kula koja ima sat izbačen gore. I tu smo mi, vojnici koji su bili inače u muzici poznati, su dovođeni tamo i mi smo svirali u pomoć orkestrima koji su postojali tamo od JNA i tako dalje. Ali, tako da, u toj pesmi to je moj tekst gde ja pričam o jednoj ljubavi prema jednoj devojci koju sam imao i koju sam ostavio i koju stalno imam utisak da je ponovo srećem. I ne znam, često mi je jako krivo što je ona nestala i otišla zbog mene, a ne zbog onoga što je ona bila ili ono što je uradila. I tu sam napravio taj tekst, kažem, koji je bio dirljiv. I ispod Savskog mosta. Sve sam ja tu ubacio i neke gde smo mi možda i šetali svoje vremeno i tako dalje. Ali ima, kažem, dese se situacija kojih se ja prisetim i stvori mi se cela pesma. I nemam problem da napravim tekst. A opet s druge strane, ako mi ne krene odmah, onda je to problem. Onda mi stoji. Vi ste bili na Euroviziji 74. sa pjesmom Moja generacija, a potom je... Odnenačite 42. godine. Učilo se kao da će sne, a stigao je rat i vojnik neki tuč i strah. Idemo još malo dalje, jel da? Da, idemo malo dalje. Vi ste uveli i etno zvuk, da kažemo, kada je Brena trebalo da nastupi sa bum, cile bum. Bum, bum. I tada je bio bum u javnosti. A bum je bio, ja i to nisam čuo, bog. Stvarno to. Bum. Bio... Cile sitnije. Ne, znam to. To recimo vidite, jedan menadžer u to vreme, Brenin, je bio jedan koji isto nestao, nema ga.
On me je zvao, slušaj, onako malo vrsko, slušaj, zabrenu da mi napišeš nešto, samo da bude strašno uspešno, znaš, ono, da pobedite, znaš. Rekao, čekaj, šta si rekao, polako, smiri se. Pa da, znaš, ono nešto, a ne narodno, znaš, on kaže, ne narodno, kao, dobro, ja, pa ne pišem ja narodno, rekao, i onako. Ali dobro, kaže, napisat ću. I nisam imao tekst. A to što je posle tekst ispao to, to nisam našao gotovo, nego to ova M, kako se zove, tekstopisac. Marina Tucaković, kažem, za Brenu. Imam muziku, a ti da napišeš tekst. I to je retko bilo kad sam dao nekome da tekst na gotovu muziku. Napisala je to što toj muzici najviše odgovara. Da, pobedio je Daniel Popović. I nije nikom bilo krivo što je pobedio, ali sam ja očekivao ne da mi pobedimo, nego da bar ne budemo 16. nego barem 4. 5. E, samo kasnije što se događalo, to je značilo pun pogodak. Ona je gostovala svuda po okolnim zemljama i tamo gde je išla posle, ne samo u naše te zemlje bivše, nego i po Evropi, Bugarska, Mađarska, gde je sve bila. I svuda je pesma išla veoma dobro. Čak i Slovenci su pevali to. Obilježili ste našu muziku, ali i pisali ste. I za vas su tri knjige, Tamne dirke, Fusnota i Falko i druge priče. Otkud potreba da se i pismeno izrazite? Što nemam sad ovde knjigu da vam dam tu prvu, jer sam rekao na početku te knjige da je to počelo da me pritiska i da me tera da sednem noću i da šaljem iz sebe ta slova, rečenice i da to zapisujem na papire. Zaboravljena sjećanja. To je odlično, da. Nezaboravljena u stvari bi trebalo da bude. Jer nisu me puštala na miru dok nisam to izneo na papir. Onda sam tek se smirio i to je jedan kritičar iz Novog Sada rekao, to je gastarbajterska knjiga. Iako meni to... Zato što je on naleteo na mnoge stvari na koje sam se žalio, na kojima sam spominjao samog seba koji grešim, pa radim nešto što ne bi trebao da radim, a radim. Zato što nisam znao da i to postoji u zapadnom svetu. Da čuješ nekoga s kim sarađuješ u nekom poslu i taj neko slabije radi nego što ti umeš i to što radiš. Međutim, ja sam to jednom prilikom u Španiji rekao za tog jednog, nije prijatelj, nego jedan saradnik, ali znali smo se. I ja negde kažem da ta osoba, rekao, mislim da ne zaslužuje to što dobija i tako dalje. I ta je posle toga uspeo da pronađe sve načine da mene sklone sa tog mesta. Mora da paziš na jezik, a nema potrebe da bilo koga ogovaraš. Kažu, bolje se okliznuti nogom nego li jezikom. Da. Može i tako, može na razne načine, ali dobro. Ona će da pazi šta će da kaže. Imate tri ćerke, dvije su takođe u svijetu muzike, nastavljaju tradiciju. Sada ste i ponovo srećno oženjeni u drugom braku sa suprugom Snežanom, koja evo trenutno nije tu. Da, jesam. Naleteli smo jednog na drugog. I drago mi je zbog toga što smo, i moja supruga je jako zadovoljna, što smo naletali jedno na drugo.
jer odgovaramo jedno drugom, slažemo se. Evo, kusnuo sam u drvo. Dobro. To mi je drago. Ona je dala predlog i da sad krenemo niz Srbiju sa leve strane i da siđemo dole u Crnu Goru. I tako. Lepo je. Koliko je ljubav važna u životu? Veoma. I kad ima ljubavi, onda ima i svađe, i nerazumevanje, i ima i loših stvari, ali koje su dobro zato što će da potvrde da postoji ljubav. Naravno, ako se promeni iz onoga što je bilo i dođe se do onoga što treba da bude i što je bilo. A ne da se ljudi svađaju i da izgube poverenje i što je najgore, onda posvećeš da se, ako dobiješ razlaz, to jest onda si kriv i onda sam sebe kažnjavaš. Porodica je jako važna. Ja kad sam se razveo sa prošlom suprugom, ja sam bio strašno pogođen jer sam izgubio ne ženu, porodicu sam izgubio. To što smo navikli da nas troje i ja i moja supruga nije odgovaralo nešto zašto, kako, šta mogu. Tako da mi je bilo krivo. Jako i u stvari najviše to što sam izgubio porodicu, taj osjećaj da ideš kući i da ti tu imaš porodicu koja te čeka. Tako da sad imam i to. Kao što je nekada bilo ono drugo, ovo sad na jedan drugi način i tako. Kad se osvrnete ovako iza sebe, možete li reći da ste došli do samoga sebe, da ste srećan čovjek? Nisam do kraja to, ako ste mislili da to kažem, nisam do kraja došao. Ići ću do posljednjeg kraja, što kažu. Do posljednjeg daha. Tačno, tačno. Ne, ne, nema tu. Kao dosta sam radio, jer ja sam, da li sam to juče vama rekao, da sam dao svoje supruzi zadatak da mi spakuje sve što sam radio o Sergeju Jesenjinu, da spakuje u jednu kutiju i da sklone u jednu ostavu i da ja to neću više time da se bavim, jer ne mogu da nađem isto mišljenike ili ljude koji će shvatiti šta je to što sam napravio i šta su čuli i da li su to čuli. Ako neće čuti i neće razumeti, onda ću se stvarno definitivno odlučiti za op. Ali pjesnici, književnici, kompozitori ne idu nikada u penziju? Pa ne ide, mislim, ko zna, mislim. Naravno, mislim, osjećao bi se jako glupo, kao ja hoću sad malo nešto pišem, ma šta da pišeš? I onda ćeš reći samo sebi, ma šta to? Pusti, dosta je bilo. Nije dosta bilo. Ma kakvi? S kim danas najčešće i najrađe sarađujete? Pa, što se tiče pevača, tu je naravno Bisera Veletanić i Čolić kad se javi, javi se, onda sarađujemo odlično. I imam jednu ponudu od jednog pisca tekstova koji samo piše tekstove. I on je poslao tu duše 30-ak tekstova novih. Mislio sam da je neki mladić, međutim, on ima 50 godina. A tekstovi su takvi da deluju kao da je neko iskusan u životu i u svemu što je prošao u životu, napisao te tekstove. I sam ja spomenuo sada ovoga, iz ovoga, iz vokalne grupe koji se zove Bojan Stanković. I zašto? Zato što sam... Kako se zove vokalna grupa? Zove se Konstantin. Iz Niša. Iz Niša, tako je. Sjajni momci su inače, fantastični. Znači, vraćate se u rodni Niš? Da. Pa dobro, mislim, pesmom
Volim ja njih, voli oni mene. Kako su zaštićena autorska prava, jer kažu da ima mnogo plagijata, Ti si mi u krvi i Ove noći jedna žena mirno spava. Ne bi se bunio da čujem neke plagijate koji su isti kao moj potpuno ili su bolji od mog, ali ako su lošiji od mog originale, onda se baš reagujete. Reagujem, naravno. Jer taj ko je napravio drugu verziju i tu lošu verziju, nije tražio zvanično, mora se traži dozvola od autora koji je to delo napisao, koji treba da da pisanu dozvolu da se slaže sa tim, da dozvoljava da dam dozvolu, recimo nekome ko to hoće da proba. Povrijedili su vaša autorska prava. Upravo. I nisu meni pitali. Tako da to ne može. Mislim, ali, znate, ljudi se često laćaju pera, što kažu, da to i urade bez pitanja, pa valjda neće niko da se javi. Kao. E pa sad, nek probaj. Evo za kraj da vas pitam, lagano počinje nam i kiša, uzburkalo se more ovdje u Zelenici, u Herceg Novom. U vremenu smo kada ljudi često i rado odlaze s ovih naših prostora. Vi ste dva put odlazili, Engleska, Španija, ipak vratili ste se nazad. Zašto? Pa zato što me vuče nešto. U zemlji u kojoj sam se rodio, u gradu u kome sam živeo, u gradu u kome sam studirao. Sve to me privlači i uvek nađem nešto što još uvek dobro, da nije toliko se pokvarilo, da bih počeo da negde, kako kažem, da osjećam nešto protiv, da tu uopšte negde svraćam. Ja želim tamo gde sam živeo, gde sam imao prijatelje, gde su mi roditelji bili. Ma sve to spada u to zašto sam se vratio i iz Engleske i zašto iz Španije. I onda sam rekao, neću više inostranstvo. Bolje da sedim u tim zemljama koje sam spominjao i sad i u koje dolazim, gde volim da dođem, gde imam prijatelje. Ja i u Crnoj Gori imam vrlo, ne samo mnogo, nego značajne prijatelje sa kojima sam sarađivao, da li u saradnji na Budvanskom festivalu, da li ovde, da li onda, ali svi su kao ljudi sjajni. Evo, čak i ovu kišu, ne ljutim se ni na ovu kišu koja sad pada. Što bi se ljutio, to je priroda. Crna Gora ima predivnu prirodu, ima planine, ima mora, ima strašno, savršeno, divno. Hvala vam za sve što ste uradili i što je vaša priča postala naša priča. Hvala i vama svima.